Prvo junsko veče ostaće maturantima Ekonomsko-trgovinske škole Vuk Karadžić i Tehničke škole iz Stare Pazove u sećanju po maturskoj proslavi u hotelu Jugoslavija. Ja sam svoju haljinu malo ranije kupila, ali trebalo mi je dosta da izaberem. Jel možemo da čujemo koliko je to sve koštalo? Pa dosta, poprilično. A kako su se momci spremali? Imaju odela ili kako? Košulja, pantalone, cipele i tako, mašna. I mašna. Je li vama trebalo malo manje vremena da birate odeću? Imao sam sreće, kad sam ušao u prvu prodavnicu, tamo sam sve našao, dobio sam više kompleta da biram i ja sam našao ovaj izbor što sad imam i to je to. Ova boja mi nekako najbolja. Moje ime je Jovana Nehvatov. Smer ekonomski tehničar. Tako, idemo svi zajedno na maturu i to mi je baš onako jedna vesela stvar, zašto što više to bolje, tako da dobro je što i tehnička škola ide sa nama, mislim ono bolje kad nas je više, tako. Ja sam se odlučila već na početku da ću u patikama, to mi je onako jedinstveno, mislim da će mi najudobnije biti u tome, tako da, ali sve u svemu, pa negde oko mjesec dana su trajale pripreme, tako da, to je to. Miloš Dumitrov, automehaničar, trogodišnji smer. Spremni smo sve najboljem planu, ono što bi se reklo, u živanci, a nadamo se da će biti što već provod bolji i eto, to je to. Kakvi su tvoji planovi? Završni ispit, pa vidjet ćemo, verovatno ću nastaviti, a možda ćemo neki posao tražiti i tako. Za koga si spremio ovo cveće? Za drugaricu. Ti si maturant? Da. Drugarica također? Da. Iz koje škole? Ekonomske. Čulo se mnogo smeha i priče jer su maturante došli da isprate i roditelji, prijatelji, ali i usputni prolaznici su zastali da ih pogledaju. Devojka, koliko je to koštalo, kućni budžet? Do 500 evra. Do 500. Sve skupa, sve šminka, frizura, haljina, a živaca, da ne kažem koliko. Kakve su vaše sećanja na matursko veče i prosto kakve sada emocije izaziva ovaj pogled na sve ove mlade oko vas? Ovo je sve lepo i velika prekretnica. Sad postaju zreli i kroče u ozbiljan život. Samo što je sad raskošnije mnogo nego je bilo moje doba. Odličan utisak, unuk mi je prvenac, super se osjećam, jako lepo. Ovogodišnji maturanti dve pomenute staropazovačke škole kažu da će školovanje pamtiti po dobrim prijateljima, ali i profesorima kojima su zahvalni za svo znanje koje su im preneli, kao i za strpljenje koje su sa njima imali. Na rastanku se prisjećaju samo onih lepih stvari, kao što će biti lepe i one fotografije napravljene upravo tu, ispod mirisnih lipa, ispred škole u kojoj su proveli svoje najlepše godine.